Lako je meni biti veliki s našom iskusnom vojskom i ogromnim sredstvima. Ali negde daleko, na jugu, na Balkanu, postoji jedan vojskovođa iznikao iz prostog seljačkog naroda. 7 sati udara. Koji je trešnjevim topovima uzdrmao temelje svemoćne Otomanske imperije. To je Crni Đorđe i njemu pripada slava najvećeg vojskovođe. Pariz, 208 godina kasnije. U rezidenciji ambasadora Srbije obeležava se vreme Karađorđeve hrabrosti, Miloševe mudrosti i začetka srpske ustavnosti. U zdanju rezidencije ambasadora Srbije u Parizu, a povodom sretenja Dana državnosti i Dana vojske, organizovan je gala prijem. Bio je ovo povod da na svim nivoima i bezbrojnim profesijama, okruženi strancima, istaknutim Srbima Francuske, razgovaramo o našoj državi, njenoj i budućnosti naših gosti. Prijemu u rezidenciji ambasadora Srbije prisustvovalo je oko 500 zvanica. Najviši predstavnici diplomatskog i vojnog kora, istaknute političke i javne ličnosti Francuske, umetnici i predstavnici naše dijaspore. Domaćin prijema kaže da ovi susreti francusko-srpskim odnosima, uprkos skorijoj prošlosti, sve više vraćaju logičan, stari istorijski kod. Teško je promeniti sliku jednom malom, oklevetanom narodu. Mi u ovoj zemlji imamo mnogo prijatelja. Sad pokušavamo da izađemo iz one uobičajene birokratske bilateralne kolotečine, da jednom širom akcijom u francuskom društvu napravimo određene prodore i čini mi se da to daje određene rezultate, mislim da ste neki i vi sami mogli da uočite, a istovremeno pokušavamo da iskoristimo prestiž ove jedne od najlepših rezidencija koje Srbija ima u inostranstvu, jer prestiž se ne može kupiti. A mi gledamo da ga maksimalno koristimo, rezidenciju smo opremili slikama naših najpoznatijih parijskih i beogradskih slikara i to je jedan mali srpski Guggenheim, neki kažu najveći srpski muzej van Beograda. Cilić će reći za Sretenjski ustav, sve to jako lepo, međutim vi slavite dan koji nikad nije zaživeo. Zbog čega je Sretenji i Sretenjski ustav, zbog čega su živi i važni? Da vam kažem, Sretenjski ustav je tek drugi deo razloga zbog čega slavimo Sretenje. Najvažnije je ono što je veliki besmrtni vožd Karađorđe pokrenuo narod i pokrenuo iskru slobode na čitavom Balkanu. Znate, Karađorđe je mnogo više cenjen i prvi srpski ustanak ovde u Francuskoj nego što mi to umemo da cenimo. Vi kad ovde kažete orden Karađorđeve zvezde, Étoile de Karađorđe, Francuzi se smrznu od uzbuđenja. Ne samo zato što je to orden koji je pravljen u Francuskoj, nego zato što on ima jednu strašnu vrednost. Znate, vi kad kažete Karađorđe, on naravno nije u rangu Napoleona, ali je u rangu najvećih Napoleonovih vojvoda i oni kažu lako je bilo nama sa velikom vojskom, trebalo je onda u ono vreme sa nejakim snagama napraviti tako veliki rezultat. Znači, mi slavimo obnovu srpske države, a u njenom lancu je jedan od elemenata i Sretenjski ustav koji je takođe bio dah slobode u mraku Osmanske imperije i koji se tada koji je tada važio kao francuski zasad u srpskoj šumi. Među gostima je najveću pažnju i poštovanje izazvao gospodin Jean-Pierre Chevènement, jedna od najuglednijih ličnosti u posleratnom političkom životu Francuske. Bliski saradnik François Mitterranda i ministar u više vlada Francuske republike kaže da Srbija i Francuska iz starog prijateljstva moraju crpeti osnove za novu, blisku saradnju. Gospodine Chevènement, ja znam da Srbi Francuske vaše ime izgovaraju sa velikim zadovoljstvom. A vi? Na šta vi pomislite i šta kažete kada čujete Srbija? La vérité, donc... Ni na šta osim na istinu.
Moj stav prema Srbima je od uvek bio sasvim normalan. Srbija sa Francuskom ima vrlo duge odnose koji zadiru u daleku prošlost. Rekao bih da je ovo savezništvo overeno krvlju tokom Prvog svetskog rata. Znamo za srpske žrtve tokom Prvog i Drugog svetskog rata i skorašnji događaj uopšte nisu izbrisali ove uspomene. Les deux guerres mondiales les événements récents n'ont pas du tout effacé ce souvenir. Ja dakle govorim o svima onima koji i malo poznaju istoriju naše zemlje. I oni su, verujte, mnogobrojni. Mislim, dakle, da je budućnost obećavajuća za odnose Srbije i Francuske. Mi, prirodno, moramo misliti da organizujemo Evropu. Ali u toj Evropi sutrašnjice, Srbija, po meni, svakako ima svoje mesto. Da, Srbija i Francuska. Da li je ovo jako značajna, ali ipak stranica istorije, prošlosti ili osnov za budućnost? I kako vi tu budućnost vidite? Pre svega mislim da prošlost postoji i da je nikada ne trebamo zaboraviti. U isto vreme i prolazi. Trebalo bi da rezonujemo u dimenzijama 21. veka. Mi smo Evropljani, naš kontinent je mali prema velikoj masi Azije, Afrike, Amerike, ali mi moramo postojati i postojati sa našim nacijama. Mislim da su Srbi stari narod, stara nacija, sa puno suštinskih kvaliteta. Sada treba prevazići nerazumevanja koje su se pojavljivala, pokušati sa uspostavljanjem saradnje i to pre svega na osnovima istine i pravde. I zajedno ići ka budućnosti. Ja veoma verujem u francusko-srpsko prijateljstvo. Petnaesti februar je i dan Vojske Srbije. U rezidenciji zatičemo desetine visokih vojno-diplomatskih predstavnika. Izmireni sa prošlošću, na praznik srpske državnosti dolaze kao dragi gosti. Nemamo nikakvih problema i rado smo došli. Čestitke za praznik. Kako se osjećate među Srbima na današnji praznik? Rezidencija je izuzetno lepa, u stvari glamurozna. Sa dosta antike, ali i modernih predmeta u isto vreme. Boraveći među vama, vidim da ste izgradili sobstveni ukus. Evo nas i sa domaćinima. Aujourd'hui on fait la fête nationale, mais aussi la fête de la... Danas slavimo nacionalni, ali i praznik armije. Srbima je to povod više da se istorije sete i sa ove strane. Mogu vam reći da čuvamo odnose sa Srbijom i imamo dinamičnu saradnju. Sasvim izvesno, Srbija će ponovo uhvatiti korak sa ostalim evropskim državama. Ipak, na što najpre pomislite kada danas čujete Srbija? Na onoga koji je obeležio svet tenisa i sport u svetu i čije kvalitet igre pokazao šta je to zapravo srpski tenis.